Teška vremena često su kao sito koje je odvojeno najčistije i najkvalitetnije, pa uočljivim postanu oni karakteri sposobni da čine dobro i kada nikome dobro nije. U jednom od takvih vremena punih patnje i nevolja, početkom 19. veka, u Prizrenu se rodio četvrti sin Jane i Andreje Đorđević. Rodio se Sima Andrejević Igumanov, zadužbinar i dobrotvor, čika Sima. Dragi drugari, da nam nije čika Sime Andrejevića Igumanova, ovo danas ništa ne bi postojalo. A što je on tako bilo? Sima Andrejević Igumanov je naš prvi zadužbinar i osnivač same Prizrenske bogoslovije. Samu Prizrensku bogosloviju je on, ovu kuću njegovu, je zaveštovao nama i darovao nam je na korišćenje da bi mogli da se školujemo, da budemo svešteni sinovi stare Srbije. Rodio se upravo 1804. u vreme kada Karađorđe u Srbiji diže narod na ustanak, a Prizrenci iz grada u kome Osmansko carstvo još čvrsto drži vlast pažljivo prate početak borbe za oslobođenje. Simin otac je bio iz stare, ugledne prizrenske trgovačke porodice i veliki rodoljub. Sav svoj imetak i poslovne veze je on tada iskoristio za nabavku oružja i municije Karađorđevim ustanicima, pa poslao u borbe i dva sina, Kraguja i Petra. Sima Andrejević Igumanov poticao je iz ugledne, bogate, imućne prizrenske porodice, nacionalno opredeljenih i orijentisanih. Dva Simina brata su bila učesnici Prvog srpskog ustanka kod Karađorđa. Simin otac je pomagao Prvi srpski ustanak, a Simin brat Apostol je otišao u crkvu Svetog Marka i tamo pomagao i održavao u životu tu đačku svešteničku školu koja je bila pri crkvi Svetog Marka, tako da nije čudo zašto se Sima Andrejević Igumanov kasnije odlučio da sav svoj imetak stavi u službu svog naroda i zarad njegovog boljitka. Zbog pomoći ustanicima, Andra je zatvoren i strašno mučen, a turske vlasti su ga pustile tek po isplati ogromnog otkupa. Ubrzo je oboleo i već finansijski iscrpljen preminuo, ostavivši svoju decu bez ikakvih materijalnih sredstava. Jedan od najboljih primjera kada je čovjek u potpunosti posvećen nacionalnim i opštim interesima. I kada je spreman, ne kao danas, da mali deo svoje komfornosti lične priloži, da kažemo, za opštu stvar, on je bio spreman da rizikuje sve od celokupnog svog imetka, s obzirom da je bio izuzetno bogat, pa do svog života i do života svojih najmilijih. Tako da je njegov otac, mislim na oca Sime Andrejevića Igumanova, i svoju decu vaspitavao u patriotskom duhu. Taj patriotizam se, da tako kažemo, od malih nogu primao kod njegovih sinova, tako da i njegov najmlađi sin Sima rađa se baš one godine kada je otpočeo Prvi srpski ustanak, vaspitava ga u duhu patriotizma i rodoljublja i, naravno, vaspitava ga u pogledu preduzetništva, trgovine. Sima Andrejević Igumanov kao jedna od najznačajnijih ličnosti ne samo stare Srbije, nego uopšte naše države. On je uspeo na mnogim poljima da se istakne u opštoj i nacionalnoj stvari. On je jasno uviđao da budućnost bez obrazovanja nam neće biti sjajna. Tako da on nastoji da otvara škole, svestan je da je ovdašnje stanovništvo izuzetno siromašno, pa on daje velike stipendije najdarovitijoj deci za upis ne samo Prizrenske bogoslovije, već i za dalje studiranje u inostranstvu. Svojim ličnim sredstvima bukvalno plaća sve, od odeće, obuće, knjiga, mesta za stanovanje i hranu. Nedugo po očevoj smrti preminula je i majka, pa je Sima rastao uz trećeg brata Aksentija, koji se vrlo mlad zamonašio u crkvi Svetog Marka nedaleko od Prizrena. Ono što je Andra ostavio sinovima u nasleđe, dakle, nije bio novac, ali je bilo bogatstvo. Vaspitanje, ljubav, posvećenost, poštenje i marljivost. I nadasve privrženost svom rodu. I ako se na nekoga i na nešto može primeniti onaj Njegošev stih da udar nađe iskru u kamenu, onda se može primeniti na Simu i Vumanova. Jer svi udari tog zlog vremena, koje je po svemu bilo najanarhičnije vreme ikada na ovom prostoru, su dali odgovor u Simi i Vumanovu, trgovcu, diplomati, duhovniku, čoveku knjige, čoveku ikone, čoveku pomoći, čoveku brige, čoveku budućnosti. Iz manastira u kome je odrastao i naučio da čita i piše, Sima je otišao u fabriku Burmuta u okolini Prizrena i ubrzo od učenika došao do suvlasnika. Sa 28 godina se oženio sultanom, devojkom iz prizrenske porodice Drvarević, i sa njom dobio sina Manojla i kćer Maru. Bezvlašće i osionost turskih paša dovode do propasti njegov posao i on odlazi u Srbiju, Aleksinac, u nameri da tamo otvori fabriku Burmuta. Pošto je taj pokušaj propao, u Bitolju sa dvojicom ortaka uzima u zakup sve bare i jezera u Bitolskom Sandžaku kako bi lovio i prodavao pijavice. Pakovao ih je i prevozio u Beograd, a zatim uz pomoć ortaka distribuirao širom Evrope. Kako su pijavice tada bile na ceni, a korišćene u lečenju, posao je bio unosan, ali je i on kratko trajao. Zbog silnih turskih smicalica, zbog kojih je na kraju i završio u zatvoru u Carigradu, gde je odležao 4,5 meseca. U zatvoru je sreo jednog prizrenskog Turčina, Agu, prijatelja njegovog brata igumana Aksentija. Kada je Sima pušten iz tamnice, brinuo je i obilazio Agu, a ovaj mu je posle nekog vremena poverio svoj skriveni novac, da pokrene novi posao. Dogovor je bio da ako ga u zatvoru ubiju, novac preda njegovoj porodici. Sima je sve to uložio u trgovinu duvanom i posao je počeo da se razvija. Zatim je Agi vratio novac čak i više od pozajmljenog. A kada se obogatio, njegovoj porodici i potomcima često je slao darove. U međuvremenu umiru mu supruga i kći u Prizrenu i to je prva velika tuga koja mu se u srce uselila. Ubrzo je u Carigrad doveo sina Manojla da uči škole i priprema za porodični posao. A sam je bio veza između starosrbijanskih prvaka i srpskih diplomatskih predstavnika u turskoj prestonici. Godinama je sebe proveravao u rizičnim poslovima i bio uveren da će u Rusiji ostvariti ono što nije postigao u Turskoj, gde ljudska prava i imovina ničim nisu bili zaštićeni. Zato se i otisnuo dalje, pa razvio posao u Odesi, Kijevu, Beogradu i Petrogradu. Obogatio se trgujući duvanom i postao počasni građanin prestolnog grada Carske Rusije, Petrograda. Ipak u jednom se ništa nije menjalo, Simin karakter. Poštenje, marljivost, plemenitost i odlučnost. Živeo je asketski, pomagao manastire, škole, sirotišta i davao stipendije mnogobrojnim dobrim učenicima iz stare Srbije. Koliko god štedljiv za sebe, toliko je bio izdašan kada je darivao novac tamo gde je bio najpotrebniji. I povrh svega umeo je da kaže: "E, Simo, Simo, dokle ćeš da živiš i da jedeš sirotinsku nafaku?" On se obogatio u Rusiji, ali to svoje bogatstvo nije zadržao za sebe. On je smatrao da je mu je Bog dao to bogatstvo da bi on mogao da pomogne svoju crkvu i svoju otadžbinu, svoj narod. Tako da je on pomogao sve manastire i crkve, kako u Prizrenu, tako i u staroj Srbiji. On je nesebično slao i crkvene utvari, i knjige, i novac, da bi se obnovile svetinje, jer je znao da naše svetinje i sveštenstvo i crkva jedini tada mogu održati narod na ovim prostorima. On nije sticao da stekne, nego je sticao da stekne večnost. I on je zaista stekao večnost svojom zadužbinom. To je jedna od retkih zadužbina našeg vremena koja je preživela. A to znači da je zasnovana na istinskoj svetosti, na istinskoj čistoti i na istinskoj nameri. Budno je iz inostranstva pratio šta se dešava sa narodom na Kosovu i Metohiji. Uočio namere grčkih fanariotskih vladika koji nisu radili u interesu Srba, austrougarsko-rimokatolički uticaj, pa i ambicije bugarske egzarhije koja je nasrtala na srpsku narodnost. Islamizacija je bila postojan proces o kome je znao već sve i shvatio da su njegovom narodu što pre potrebni obrazovanje, očuvanje vere, identiteta i ekonomsko jačanje, kako ne bi potpuno propao. Stanje je bilo toliko loše da je taj čovek shvatio da mora da do svake kuće doturi knjigu, da doturi ikonu i da svojim radom i trudom zaustavi te zle procese koji su neminovno vodili ili promeni vere ili seljenju. Tu se, možda i u njegovoj ličnosti su se spojile te ideje srednjovekovnog prizrena, Nemanjića, obnove države i srpske revolucije, Karađorđeve i Karađorđevog ustanka. Ja sam pronašla 16 knjiga sa posvetama. I mislim da ih je više, jer, na primjer, u našoj crkvi, u Orahovcu, je 9 knjiga. I uz to istog formata, isto vreme štampane, sa istih mesta su dolazile, tako da mislim da su sve te knjige dar Sime Igumanova, ali pošto su knjige oštećene, obično su oštećivane one prve stranice, pa verovatno je posveta ili uništena i tako dalje. To nam je dokaz da je Sima Igumanov, nailazili smo na onu rečenicu da je za svaku crkvu nabavljao bogoslužbene knjige i sasude i sve što je potrebno za bogosluženje, ali ovo nam je dokaz da je to zaista postojalo u praksi. Godinu pre te, 1866. upokojio se Simin sin Manojlo i tako je krug porodične tragedije zatvoren. Sima pati, ali sa još većom predanošću pomaže svoj narod, prihvatajući kao svoju svu sirotu decu iz zavičaja. Napustio je trgovinu i svu delatnost usmerio na unapređenje prosvete, rasprodao fabrike u Rusiji, a novac prebacio u Beograd kako bi mogao da bude upotrebljen za razvoj školstva u staroj Srbiji. Tada i odlučuje da u Prizrenu podigne bogosloviju, prvu srednju školu u staroj Srbiji. Srpska pravoslavna bogoslovija Svetog Kirila i Metodija je podignuta u Prizrenu 1871. godine, najviše zalaganjem njenog ktitora Simeona Sime Andrejevića Igumanova, takođe velikim zalaganjem tadašnjeg mitropolita Mihajla, kneževog namestnika Jovana Ristića i ruskog konzula tada u Prizrenu Ivana Stepanovića Jastrebova. Srpska pravoslavna bogoslovija je praktično prva i jedina ustanova posle ukidanja Pećke patrijaršije koja je uspostavljena u staroj Srbiji u Osmaninskom carstvu. Tako da je osnovana bogoslovija imala crkveno-prosvetni karakter. Bilo je mnogo teško u to vreme uspostaviti takvu školu, ali najviše zalaganjem konzula Jastrebova i darivanjem svoje kuće i imanja Sime Igumanova, bogoslovija je nastala. U početku je bilo teško, bilo je nekoliko učenika, bilo je nekoliko profesora. Dešavalo se da ostane jedan ili dva profesora samo, ali nikada se nije prekidao rad škole. Šikasima je testamentom svu pokretnu i nepokretnu imovinu zaveštao izdržavanju Prizrenske bogoslovije i školovanju srpske omladine i stare Srbije. Formirao je zadužbinu od tada ogromnih 6 miliona dinara na čelu sa patrijarhom kao upraviteljem. Bogoslovija je bila srpsko prosvetno središte u Osmanskom carstvu, a postala je, pogotovo posle srpsko-turskih ratova 1876. i 1878. središte ukupnog nacionalnog života. Štitila srpske nacionalne interese, brinula o bezbednosti stanovništva i obaveštavala srpsku vladu o stanju u Kosovskom vilajetu. Zbog takve uloge nazivali su je i Malom Srbijom, a u mašti nekih Arnauta i Turaka rodila se ideja da između Bogoslovije u Prizrenu i tadašnje Srbije postoje neki tajni tuneli, lagumi. U februaru 1882. Čikasima je bio u poseti svom velikom prijatelju i zaštitniku srpskog naroda pa i Bogoslovije, Ivanu Stepanoviću Jastrebovu, ruskom konzulu u Prizrenu. Tu je doživeo moždani udar i preminuo 2 sedmice kasnije. Sprovod do manastira Svetog Marka, gde je porodična grobnica Andrejevićevih, bio je kakav Prizren do tada nije video. Ostalo je zapisano da su Srbi svoje radnje pozatvarali i sve što je za Simino ime čulo, diglo se i iz najudaljenih sela da mu ukaže poslednju počast. I Petar Kostić, koji je pisao njemu, svedoči da su ga odmah posle smrti smatrali za sveta i da su donosili gore bolesnike na njegov grob, da se izleče i da ih isceli, jer on ih je za života isceljivao, jer on ih je držao u svakom smislu i pomagao gde god je i kako je mogao. I oni su u njemu prepoznali tu kuću na koju se mogu nasloniti ako već ne mogu u gradu. Čikasimin grob je zatrpan ruševinama manastira u kome je odrastao, a koji je miniran 1999. u pokušaju da se, kao i na čitavom Kosmetu, zatre svaki srpski trag. Pod kamenom su ostali temelji svetinje i grobovi, ali je Čikasimino plemenito delo nastavilo da dokazuje snagu koja pokreće ljudsku misao na stvaralaštvo i težnju ka boljem životu. Bogoslovija je preživela mnoga teška vremena, a najteže je doživela 1999. pod udarom albanskih ekstremista, kada je prinudno preseljena u Niš. Potom je postradala 2004. u martovskom pogromu i činilo se u gradu cara Dušana na Bistrici za nju više nema budućnosti. Prosto je bilo teško i za mnoge nezamislivo obnoviti rad škole u uslovima kada smo izgubili svaku slobodu i kada u gradu je bilo samo na 10-tinu Srba. 2004. godine sve je spaljeno u Prizrenu, tako i zgrade Bogoslovije. Ovde su sve bile ruševine i zgarišta. I s obzirom da sam ja bio stoličan 2010. godine u decembru mesecu, prvo redovno zasedanje Svetog arhijerejskog sabora u maju i ja sam zatražio, iako je tada bilo teško mnogima da poveruju da je to moguće, pa i samom patrijarhu Irineju Blaženog spomena i mnogim episkopima, pitao me je: zar ti zaista smatraš da je to moguće? Zar ti misliš da će neko poslati svoju decu da 5 godina žive i uče u gradu gde nema više Srba? Zar ti misliš da će neko da dođe, da tu živi, da predaje? I sve je to bilo racionalno, sve je to bilo na svom mestu, ali nekako ja sam imao toliko želju i zamolio sam i drugi su me episkopi podržali da pokušamo. I pokušali smo i onda je Gospod to blagoslovio. Sve je krenulo mnogo lepo i mnogo lako. Sa 11 učenika, sa 3 profesora, 2011. godine u septembru, a blaženog spomena vladika Tanasija, koji je ovde mnogo puta dolazio i voleo je našu školu i naše bogoslovce. Rekao je: Teodosije, imao si veru i Bog ti je pomogao. Stalno imam potrebu da kažem ona kuća u Prizrenu za bogoslovlje. Ona kuća u Prizrenu je postala jedna od najvažnijih srpskih kuća. I kad je sve propalo, i kad smo mi izgubili Prizren, Prizrenska bogoslovija je bila jedini ostatak i krajičak grada u kom su bili i Turci, i Srbi, i muslimani, i Albanci. I nikoga bogoslovija nije razdvojila. I Sima nikad nikoga nije razdvojio. To je ono što je važno. I sva sirotinja je njemu dolazila. I čika Simina kuća, bogoslovija, je dočekala sve nevoljnike tog grada posle 99. koji je faktički zbrisan. I tamo su oni mogli sačuvati taj grad. I nigde drugo. Čika Sima je mogao samo naslutiti kakva će biti sudbina njegovog rodnog grada, ali je sasvim jasno video šta može učiniti za svoj narod. Te 1871. kada je svoju rodnu kuću i imanje poklonio za bogosloviju, ukorenila se neuništiva životvorna sila. Fond koji je osnovao uspeo je da osigura trajno postojanje i rad bogoslovije. Iz tog fonda sagrađena je 1938. u Beogradu na Terazijama ugaona petospratnica sa natpisom na pročelju Zadužbina Sime Andrejevića Prizrenca. Iz fondacije Sime Igumanova jedan veliki deo, polovina prihoda se daje bogosloviji, a polovina studentima i srednjoškolcima koji su sa Kosova i Metohije. Mi imamo ambiciju i želju da nadahnuti primjerom Sime Igumanova pokrenemo i neke druge ljude, da se ta fondacija razvija i već jeste. Dakle, ljubav je ono što je pokrenulo Simu Igumanova, ljubav prema Bogu, a mi učestvujemo u toj ljubavi, naša crkva, izvršavajući, kako reče vladika Teodosije, delo Hristovo, delo Božje. To je važno da znamo i na današnji dan, da kada sejemo ljubav, ubirat ćemo ljubav. Kao narod Hristov to moramo da znamo, kao narod pravoslavni, evanđelski, to moramo da znamo i tim da živimo nezavisno od naših posrtanja i slabosti, ali tu poruku svojim opredeljenjem treba da šaljemo i svim drugim ljudima i svim drugim narodima. Radostan je, ispunjen, ima smisla u životu i svemu što jeste ima samo čovek koji se trudi da puni svoje srce ljubavi. Za 150 godina postojanja Prizrenska bogoslovija je odškolovala više od 2100 učitelja i sveštenika, bila pravi prosvetni rasadnik. U njoj su predavali gotovo svi srpski patrijarsi, a četvorica su bili i njeni učenici. I posle obnove 2011. ovde stasavaju nove generacije. 8 generacija je već završila ovu školu od njene obnove 2011. godine. Već sad imamo od prve generacije i sveštenike, i đakone, i veroučitelje. To su plodovi, i to vrlo zreli, slatki plodovi, valjda što su naši, pa ih tako i nekako i doživljavamo. Ali to kažu i drugi, jer deca koja ovde prožive 5 godina u Prizrenu u ovim uslovima, oni brže sazrevaju nego deca na drugim mestima. I rekao bih, bilo gde poslodavde da ih pošaljete, da bilo kakvu funkciju da ih postavite, bilo kakvu ulogu da imaju u crkvi, oni će biti najbolji. I to je ono što Bog čini, da se u slabosti sila Božja projavlja. Tamo gde je najteže, tu je Bog prisutan. Tu gde smo najviše u opasnosti, tu smo najbliži Bogu i Bog je najbliži nama. I, rekao bi, to je jedna privilegija. Ne treba niko da nas žali, da je nama teško, da smo mi ovde, ne znam, u kakvim nemogućim uslovima, nama je ovdje lepo i ova djeca, sada ih pitate da li bi promijenili školu, da li bi oni prešli u neku drugu bogosloviju, sigurno da niko od njih ne bi to učinio. A i hvala njihovim roditeljima koji su imali i hrabrosti i vere da pošalju svoju djecu, da ovdje uče, oni ovdje imaju i izvesne olakšice, imamo dosta dobrotvora, da ova djeca i ne plaćaju školarinu i mnoge druge stvari, jer su zaslužili samim tim što su ovdje i što ovdje uče, valjda toliko možemo da im pružimo kao crkva i kao narod. Došao sam ovdje 2016. godine, počeli smo 1. septembra, to je bio četvrtak, kada smo startovali sa nastavom i bilo je baš lepo, baš je bila lepa atmosfera, profesori su bili veoma razumni prema nama, pošto smo tu bili odvojeni bez roditelja, došli smo sa 15 godina, neko imao 16 možda, i onda budući da smo bili daleko od roditelja i da su nas pustili da dođemo na jedno tako mjesto gdje nisu ni oni možda ni bili nikad u svom životu, neki možda i da. I onda kad pogledam, prošle su godine, ali opet bih se vratio ovdje da učim bogosloviju. A je li čast posebno završiti ovdje bogosloviju? Pa za mene je bila veoma velika čast i baš sam ponosan što sam nekako došao ovdje. Eto, to nisam možda ni ja izabrao, ali na kraju sam završio tu. I vraćaš se, vidimo, dolaziš i dalje? Da, dolazim. Sad sam naravno 3. godina na fakultetu u Beogradu, Teološkom fakultetu, ali uvek volim da dođem ovdje i... U Prizren. Da. U Čikasiminoj kući, na obali Bistrice u Prizrenu, koji istina više ne liči na sebe, volja dobrotvora se i dalje ispunjava. I glasovi bogoslova rasteruju pramenove magle koju zaborav pokušava da spusti na ime ovog velikana. A ne sme, i ima onih koji to neće ni dozvoliti.